Sada rešavamo jedan super zadatak i to na dva načina. On glasi, paralelne stranice trapeza su AB jednako 20 i CD jednako 5 i kraci su BC jednako 13 i AD jednako 14. Potrebno je da izračunamo površinu trapeza. Sad zadatak ćemo da uradimo na dva načina. Prvi način koji ću vam pokazati je prostiji, brže se radi zadatak i lakše, ali učenicima nešto nije intuitivan, jako teško dolaze do tog zaključka, a drugi je dosta lak, ali ima puno da se radi, pa vi možete da birate kako god hoćete. Ajde da kažemo prvi način, nacrtamo jedan ovako proizvoljan trapez, čisto da imamo neku skicu. Ova slika ne odgovara realnim podacima, ali čisto informativno da vidimo o čemu se radi. Dakle, dato nam je da je AB 20, CD je 5, kraci BC 13 i AD 14. Potrebno je da se izračuna površina ovog trapeza. Prvi način, šta mi radimo? Uzimamo i iz ove tačke C crtamo takvu duž koja je paralelna sa AD i koja će preseći AB u nekoj tački. Sad sve jedno je ta tačka, može da bude neka E na primjer. I onda dobijamo ovaj četvorougao koji će biti paralelogram zato što ima dva para paralelnih stranica. Dakle, AE će biti paralelno sa CD i EC i AD su paralelne. E sad, koja je situacija sa ovim trouglom? Posmatramo trougao EBC. Šta imamo kod njega? Imamo da mu je jedna stranica 13, ova stranica koliko mu je? S obzirom da je ona paralelna i jednaka sa AD, ona će biti jednaka 14, a koliko će nam biti EB? Pazite, cela ova dužina ovde je 20, a ova gore dužina je 5. Znači, ako je CD 5, to znači da će i AE biti 5. Znači, na AE otpada 5, što znači da od ovih ukupnih 20, kad oduzmemo 5, ovde će ostati 15. Drugim rečima, mi dobijamo ovde trougao neki koji ima stranice 13, 14 i 15. Za početak mi možemo da nađemo njegovu površinu primenom Heronovog obrasca. Možemo da uzmemo, recimo, da kažemo da je A13, B14, i C15, sve jedno, ajde da dobijemo polu obim, S će biti jednako 13 plus 14 plus 15, pa kroz 2, S će biti jednako 13 plus 15, 28 plus 14, 42, pa sa 2, polu obim će biti jednak 21. Heronova formula, P jednako koren iz S puta u zagradi S minus A puta u zagradi S minus B puta S minus C, zatvorena zagrada, površina će biti jednaka korenu iz 21 puta S minus A, to će biti 21 minus 13, 21 minus 13, to je 8, puta S minus B, to je 21 minus 14, to će biti 7, i puta S minus C, to će biti 21 minus 15, to je 6. Površina će biti jednaka, aj sad ovo malo da razložimo. Recimo 21 da napišem kao 7 puta 3, 8 ću da napišem kao 4 puta 2, sedmicu prepišem i šesticu napišem kao 2 puta 3. Površina će biti jednaka, ovo 7 puta 7 mi je 49, ima više načina ovo da se uradi, ja sad skroz šablonski radim. Recimo ima to ovde 3 puta 3, to je 9, ovde 4 puta 2, 8 i puta 2, 16. Pa vadimo koren iz ovoga, dakle vadimo koren iz svakog od ovih članova. Koren iz 49 je 7, koren iz 9 je 3, koren iz 16 je 4, dobijamo da je površina jednaka 3 puta 7, 21 i puta 4, 84. Dobili smo da je površina 84 ovog trougla. E sad, tu površinu trougla smo mogli da nađemo i na neki drugi način. Osim toga što smo tražili Heronovom formulom, mogli smo da nađemo i tako što izdvojimo neku stranicu, recimo osnovicu koja je 15 i uzmemo visinu koja odgovara toj osnovici, kažemo da je to visina h. Upravo ta visina koja je visina tog trougla
će biti upravo i visina celog ovog trapeza. Znači, imamo ovde situaciju da površinu tog trougla ja mogu da dobijem i tako što pomnožim stranicu A sa odgovarajućom visinom pa kroz 2. Površinu smo dobili malo čas da je 84 i to bi trebalo da bude jednako A nam je 13, pardon, A nam je ovde kako sam ja crtao 15, ovde sam bez veze uzimao ove brojeve, dakle A će nam biti 15 puta H pa kroz 2, odnosno 15 puta H će biti jednako 84 puta 2, a samo H će biti jednako 84 puta 2 kroz 15, 84 i 15 možemo da skratimo sa 3, 15 kad podelim sa 3 ostaće 5, 84 kad podelim sa 3 ostaće 28, dakle H će biti jednako 28 puta 2 kroz 5, odnosno H će biti jednako 56 petina. To sad možemo da nađemo na više načina, ili 56 da podelimo sa 5 ili da proširimo sa 2, sve jednako proširimo sa 2 dobit ćemo da je H jednako 112 desetina, odnosno H će biti jednako 11,2. Čim dobijemo da je visina 11,2, odmah ubacujemo to u formulu za površinu. Formula je A plus B puta H pa kroz 2, pri čemu po tekstu zadatka, dakle ovo A nam je zapravo duža osnovica AB koja je po tekstu zadatka 20, a B je kraća osnovica CD koja je po tekstu zadatka 5. Znači nama je površina nepoznata, ona je jednako umesto A pišemo 20 plus B umesto B pišemo 5 puta H smo upravo dobili da je 11,2, pa sve to kroz 2 ću skratiti dvojku 11,2 sa 2, to će biti 5,6, površina će biti jednaka 20 plus 5, to je 25 i to ćemo da pomnožimo sa 5,6. Ja ću za ovu priliku da iskoristim Digitron, dakle 25 puta 5,6 dobit ću da je to 140 i to je rešenje našeg zadatka. Ovo je bio prvi način, ajmo sada drugi način. Znači opet crtamo neki trapez, slika naravno ne odgovara realnom stanju, ovdje imamo ABCD 25, rekli smo da je ovdje 13, 14. Kako sada možemo da dobijemo visinu H? Visina H nam je glavna da bismo mogli da izračunamo površinu. Pa stavim da je ovde visina H i stavit ću ovde da je visina H i posmatram ove pravougle trouglove. Posmatram ove pravougle trougle da vidimo koje elemente imam kod njega. Vidite, ova cela osnovica ovde je 20, a ovaj delić ovde će biti 5, zato što je i gore CD 5. Znači tu je 5, što znači da ova preostala dva parčeta, ovo ovde parče i ovo ovde, ukupno kada ih saberemo, trebalo bi da budu jednaka 15. E sad ja ne znam u kom su odnosu podeljena, ali mogu da kažem da to prvo parče ovde će biti recimo x, a ovo drugo parče će biti 15 minus x. I u skladu sa time radimo zadatak. Dakle, kod ovog prvog ovde trougla imat ćemo katete da su h i x i ovde 14 i možemo da formiramo prvu jednačinu koja kaže da je, ajde radit ću ovde, da ima više mesta x na kvadrat plus h na kvadrat jednako je 14 na kvadrat. A drugu jednačinu formiramo iz ovog ovde trougla, znači jedna katete 15 minus x, druga je h, a treće 13, znači tu ćemo imati 15 minus x pa sve to na kvadrat plus h na kvadrat, to je jednako 13 na kvadrat. Ova prva je već više manje postavljena kako treba, potrebno je drugu da sredimo. Ovo rešavamo po formuli za kvadrat binoma, bit će prvi na kvadrat, to je 15 na kvadrat, 20, to je 225 minus dvostruki prvi puta drugi, to je 2 puta 15, 30, puta drugi to je x i plus x na kvadrat, prepišemo plus h na kvadrat da je jednako 13 na kvadrat, to je 196. Naravno ovdje umjesto ovog 14 na kvadrat
mogu da napišem 196, lupam gluposti ovde 13 na kvadrat je 169. I sad šta imamo? Imamo ovde u ovoj jednačini kaže x na kvadrat plus h na kvadrat. Mi to upravo imamo u prvoj jednačini da možemo da menjamo x na kvadrat plus h na kvadrat sa 196. Tako da ćemo u toj jednačini to da zamenimo. Prepisujemo 225 minus 30x plus umesto ovo da pišemo, pisat ću 196 i to treba da bude jednako 169. Sad ću ovo minus 30 da prebacim sa druge strane kao i 169 i dobit ću da je 225 plus 196 minus 169 jednako 30x, odnosno 30x će biti jednako. Ovo sve kad saberem i oduzmem dobit će se da je jednako 252, odnosno samo x će biti jednako 252 kroz 30. 252 i 30 mogu da se skrate sa 6, x će biti jednako 30 podeljeno sa 6 je 5, a 252 podeljeno sa 6, to je recimo 42. 42 kad podelimo sa 5 dobit će se da je to 8,4. Dobili smo da x jednako 8,4, što nam ovde ne igra nikakvu ulogu, ne treba nam u zadatku, ali će nam pomoći ako ga vratimo u ovu prvu i osnovnu formulu da dobijemo koliko je h. Znači vraćamo ovde, kaže x na kvadrat plus h na kvadrat jednako 196, odnosno to 8,4 na kvadrat plus h na kvadrat jednako 196, a samo h na kvadrat će biti jednako 196 minus 8,4 na kvadrat, h na kvadrat će biti jednako 196 minus, aj sad da uzmem da vidim zapravo koliko je to 8,4 na kvadrat, to će biti jednako 70,56, h na kvadrat će biti jednako kada oduzmem 196 minus 70,56, dobit ću da je to 125,44, a samo h će biti jednako korenu iz 125,44. Kad nađem koren iz toga, pomoću kalkulatora opet dobijem da je h jednako 11,2 i sada imamo sve podatke za nalaženje površine formule a plus b kroz 2 puta h. Imate a po tekstu zadatka da je 20, b je 5 i h je 11,2 i samo ubacite. To smo već i radili kad smo radili rešavanje ovog zadatka na prvi način.